namjestim. Jesi spreman? Da. Pucao te nervoza. Ne, it's okej. Hajde, malo priđi svojoj ženi, brate, u jedan. Ćao dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas imam specijalnog gosta, to je moj dragi muž. Ćao. Ja sam nedavno na Instagramu postavila kao ako uspijem nagovoriti Mirsada da snimi jedan video, koji bi to bio video. Vi ste rekli Q&A, pa evo ide jedan Q&A za vas. Da. Mi smo ovdje pripremili čaj da pijemo dok vam odgovaramo na 10 pitanja. Bilo je dosta pitanja, ali ja sam izabrala 10 pitanja. Mirsad pitanja nije vidio unaprijed, ili tako? Da. Znači, vidjet ćemo kakvi će biti odgovori. Pazi šta ćeš reći. Dobro. Prvo pitanje. Gdje ste se upoznali? U Kozarcu. Samo u Kozarcu, nećeš ništa malo dodati. Pa, ja sam bio na feri, ti si isto bila na feri. I upoznali I se. tu smo se upoznali, ja. Dobro, ja sam mislila da mi snimimo jedan poseban video, pošto me puno pitaju kako smo se mi upoznali, pošto si ti iz Kozarca, a u stvari Švedske, ja iz Sarajeva i kako ja u Kozarcu, pa ćemo možda napraviti jedan opširniji video. Ako je okej, a sad ćemo odgovoriti ovako kraće. Okej. Drugo pitanje, šta si prvo pomislio kad si vidio mene? Pa pošto Kozarac je mali grad, ja nije baš sada da znaš, poznaješ svakoga, ali znaš otprilike, a vidlo se, može se reći iz aviona, da ti nisi iz Kozarca. I naravno da je malo više interesantno ko je to, šta će ona ovdje, ovo je ipak mali grad. I eto, to me privuklo. A šta to znači vidi se da nisi iz Kozarca? A nije nego ono, izlazi se svaki dan, svaku večer, ono, iako ne upoznavaš svaku osobu, prepoznaš facu i tako to, ali tvoju facu naravno nikad nisam vidio tu, a to me malo interesovalo. I odmah se zaljubio. Može se reći. Ok. Šta najviše voliš kod Elme, a Elma šta ti najviše voliš kod Mirsada? Možeš ti prvi. Pa ja može. Pa nije nego što najviše si... Ma zar ti treba toliko da odgovoriš što najviše voliš kod mene? Pa ima više stvari sada šta treba biti najviše. Pa nije nego što si uvijek iskrena i dobro odmah kažeš šta misliš i kako misliš. I ako je dobro i ako je loše, znači kad tražim tvoje mišljenje za nešto, znam da ću dobiti iskreni odgovor. A ja najviše volim kod tebe tvoju smirenost. Volim to što ti imaš taj sabor, volila bi da naučim da i ja to imam. Ali mislim da sam puno bolja sada na tome nego prije. Jeste. Jel tako kako starim? A ti ga gubiš polako, nekako se nadopunjavamo. Ti ideš dole sa saborom, a ja gore, jel tako? Da. Sljedeće pitanje. Kako rješavate vaše probleme kada imate svađu? Komunikacija. Ja sam malo više za to, jer znam da to pomaže. Međutim, Elma je malo je teže s Elmom, koliko sam čuo od punce, ona je to dobila od oca svog. Oni kad se naljute, oni to je znači... Nas malo to duže drži i mi ni želimo odmah da komuniciramo. Da, volite šuti, znači nema komunikacije. Ko što bi ja rekao, i rahmetli nane, digne se nos. Ali međutim, komunikacija je što pomaže u tome. Znači čeka se u ovom slučaju sa Elmom, čeka se malo da se smiri, da se slegne i onda fino ispočetka šta je tu bilo i... A moraš priznati da sam bolja na tome sada. Ti sad pričaš kako sam... Malo bolje je. Malkice. Malo bolje. Dobro, hajde. Sljedeće pitanje. Gdje bi volio da putujete? Da putujete? Ja bi volio da se pošteno čovjek odmori, treba bi otići ovako na Maldive. Joj, ja volim. Ali naravno ima dosta mjesta u svijetu što bi ja volio vidjeti. Ja bi volila da zajedno putujemo u Japan, to mi je onako dream destination. I meni isto. Znači Japan meni, a
Je li tema Pa Japan? jeste Japan, ima i Australija, ima... U Americi smo bili, međutim nismo mi baš... Ti jesi na više mjesta bila. Ja sam samo u Kaliforniji i u Las Vegasu bio. Ali, evo. Ali Japan je ono, baš visoka na listi. Na listi, jel' Ja. tako? Kada bi Elma jela jednu stvar 24 sata, koja bi to bila? Jednu stvar 24 sata. Ovo bi trebalo znati, stopa. Šta ja najviše volim da jedem? A ja, Kinder Country. Da, od slatka, Ja, a od od slana? slatka. Od slana, ja mislim... Kor Stroganov. Da, švedsko jelo. Ja. Da. To mogu jesti 24 sata. Ja. Šta je nešto što Elma radi, a ti bi volio da ona ne radi? Ja znam ko je postavio ovo pitanje, znači sutra ideš na blok. Jo, šta je? Najviše, na primjer, kad bude nekad nesporazum i nekad Elma pritumači na jedan način i to uopšte nije tako, ali u njenoj glavi je tako i nema druge. Znači, samo tako i to, na primjer, to mi... Ja sam navikao, ali ako se i to može smatrati, bilo bi baš dobro. Znači to ne bi volio da ja radim. Da. Kako vam se promijenio život ili navike od kako ste dobili djecu? Pa, drastično je se promijenio. Prije je bio jako spontan život, mogli smo raditi kako hoćemo, nismo morali unaprijed da planiramo, međutim, već kad je došlo prvo dijete, to jeste dani, već smo morali dosta toga da planiramo. Znači, ako dijete spava od 12 do 1, samo možemo raditi nešto prije 12 ili posle 3-4. Nismo mogli spontano samo da se spremimo i da idemo. A sa drugim djetetom je postalo još veće planiranje. Tako ja bar mislim. Pa jeste. Ne možeš tek tako otići, ali naravno i ono dnevna rutina isto, ali to je logično, sa djecom je skroz drugačije, dnevna rutina, slobodnog vremena kao za mene ili za tebe, to smo pustili malo na stranu, pokušavamo koliko toliko, međutim dok je mala još toliko mala da doji i tako te stvari, ograničeni smo. Prije nego što će ona doći na svijet, sa Danijem je već bilo lakše. On je već veliki. Elma je mogla slobodno izaći kad je ona htjela, mogu sam i ja, ili šta god hoćemo da radimo, da uzmemo sebi dan ili večer nakon, ali i to će doći ako Bog da. I zadnje pitanje, jesi spreman da vidim šta ćeš odgovoriti na ovo. Koja ti je omiljena uspomena sa Elmom? To sam ja. Dvije su. Koje? Kad se nam rodila djeca. Da je slatko. Nema više pitanja. U stvari ja sam izabrala samo 10 da ne bi video bio predug. To baš je brzo prošlo. Jel? I meni se čini. Eto, to bi bilo to što se tiče Husband Tag. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Ukoliko jeste, obavezno like, subscribe i ostavite nam jedan komentar. Pa se družimo u nekom drugom videu. Ćao! Ćao!